Tato, O, Simka. Izgledaš ko Jovanka. stvarno si bezobrazan. Bila čoveče krstanica, vidi mene, ja kost i koža, vidi koliki mi je stručić. Samo danas sam izgubila 10 kilograma od stresa, ništa nisam jela, ni pogačicu. Što si kuvo nešto? Nisam. Bio sam u kafani. Šta si jeo? Brizle. Čorbu? Malu jagnjeću. Aj si jeo šopsku? Da, ali paradajz nije bio dobar. Imao one bele koturove. Ove pečene papričice, ljute. 2 odlične. Pa to stvarno si zver, čoveče, zver si. Zašto? Rekla si da nećeš dolaziti. Pa kad sam ja držala reč, mogu si baš neki paprikačić da napraviš, vidi na šta ličim, čoveče. Zašto? Baš lepo izgledaš. Vitko, skladno, zavodljivo. Da. Ili ima virže neke? Ima. Aj, skuvaj jedno 5-6-7 komada, nekako da vratimo ospeh na lice. Koliko imaš vremena? Znaš koliko imam, 2 sata, 22 minuta, za to vreme moram da jedem, moram da spavam, moram ponovo ko friziram, ponovo ko šnajder, moram da idem kod one džiberke da me našminka i još moram da idem kod onog Radeta Micenog da mi proširi cipelu, ubi me. Malo vremena. Malo, požuri sa viršlama. Žurim. Znaš šta, ja ću malo da idem sad da dremnem, pa ti me probudi kad budu viršle gotove. Da idem da dremnem. Kad ti, znači, da me probudiš kad budu... Bato, možeš mi kupiš čarape crne sa šavom? Gde? Nađi. A kad? Sad! A viršle? Viršle će same se kuvaju, jao. Jao, crpo.